jubilarna 30. akcija dobrovoljnog davanja krvi pod sloganom 30. put dajemo krv u organizaciji Udruženja građana Delije Sever, Sportskog društva Crvena zvezda i Instituta za transfuziju krvi Srbije održana je u mediju centra stadiona Rajko Mitić u sklopu tradicionalne akcije Crveno-bela krv. Evo, drugi dan smo danas ovde na stadionu Rajko Mitić u medija centru gde po 30. jubilarni put organizujemo akciju dobrovoljnog davanja krvi. Udruženje građana Delije Sever, Fundacija Delije i Sportsko društvo Crvena zvezda u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije organizuje ovu vrstu humanosti uvek kada je najpotrebnije, kada dolazi period letnjih meseci ili kada su vaskršnji praznici, Delije su tu, tada dolazi do smanjenog priliva jedinica krvi prema institutu. Oni se tada organizuju, daju krv da naše rezerve uvek budu stabilne, dovoljno popunjene, da uvek možemo da pomognemo onim ljudima kojima je to potrebno, jer krv je lek. Lek koji se ne može napraviti, ne može se na drugi način doći do njega, a lek koji veoma često odlučuje o nečijem životu. Hvala vama što nas podržavate, nije samo kroz ovaj medijski deo, akcije na Bogoslovskom fakultetu su fenomenalne, uz blagoslov našeg patrijarha radimo i sa našom crkvom, organizujemo akcije tri puta godišnje gde se sam patrijarh priključuje, jer život je jedan i treba da ga slavimo od Boga data. Nadam se da ćemo uvek biti zajedno i dalje na ovoj humanoj i prelepoj misiji. Da li ste zadovoljni brojem ljudi koji dolaze i doniraju krv? Da, ova sama akcija ovde pod već prepoznatljivim sloganom Crveno-bela krv je postala na neki način brend iza sebe i ono što karakteriše je da je najmasovnija po odzivu. Ljudi koji dolaze, daju krv, pomažu, nekako crveno-bela porodica ima tu sinergiju, nosi sa sobom i ovo je više od samog sporta i od same utakmice. Ovo su one najvažnije utakmice u kojima želimo da pobeđujemo uvek i svi bez obzira na bilo šta drugo. To su utakmice života i tako da mi znamo kakav je odziv ovde, zato se uvek radujemo kada smo tu, naši domaćini nam obezbeđuju ovaj prelep prostor, izlaze nam svakom trenutku oko svega u susret, tako da jednostavno zaista jedan prelep osjećaj. Ovo doniranje krvi traje već 30 godina, da li će ova tradicija i da se nastavi dalje? Da, svakako, bez obzira na sve, kažem, taj humani cilj, karakter svega ovoga što radimo je ono što nas spaja. U životu smo ujedinjeni, svi bez obzira na bilo kakvu drugu pripadnost. Ovde samo čovjek čovjeku može da pomogne i to je ona stvar koja znači da prosto ljubav i dobrota su jedine stvari koje se uvećavaju kada ih delite. Sve druge stvari se smanjuju, to je naš blagopočivši patrijarh Pavle rekao, a evo ovde se pokazuje na najbolji način. Ovo je period godine kada je veliki deficit davanja krvi, te je veoma važno da se ljudi odazivaju na akcije ovoga tipa i doniraju krv, jer samo jedna jedinica krvi može da spasi i do tri života. Krv se može dati u Institutu za transfuziju krvi Srbije Svetog Save 39, odmah ispod hrama, od 7 ujutru do 19 časova, subotom od 8 do 15. Mi smo kao i najveća ustanova ovog tipa u našoj zemlji i zaduženi za centralni region Srbije, prisutni kako u Beogradu na terenu, tako i u Srbiji. A najlakše je da ljudi koji žele da daju krv se informišu preko našeg sajta itks.rs ili na telefone koji se nalaze na istom tom sajtu i da nađu možda sebi najbližu lokaciju. Svake srede smo u Šapcu, recimo što se tiče Mačvanskog okruga, četvrtkom smo u Loznici i tamo po svim okolnim mestima radimo akcije. Najbolje onda da se ljudi informišu tako, ali njih crveni krstovi, njihovi koji su naši partneri u ovom poslu, da kažem, obaveštavaju redovno na vreme, tako da ljudi znaju. Suština je da želimo da uspostavimo jednu kulturu davanja, da mi uvek imamo dovoljne rezerve, jer mi 365 dana u godini radimo. Bolest, nažalost, ne bira ni vreme, ni mesto, nema pauzu, odmor, bilo šta, tako i mi moramo i jesmo spremni 365 dana u godini, uvek svakoga dana, nažalost, postoji neki ljudi koji se bore za sebe, za svoje živote. Ova vrsta pomoći im je neophodna, mi želimo i možemo da im pomognemo i zato smo tu i zato je potrebno da ljudi shvate da malo njihovog vremena, 20 minuta, to je vreme od trenutka kada dođete na akciju pa do trenutka kada odete sa akcije, eto toliko prođe,
to malo vaše nekome može da znači sve, može da znači čitav život. Zato želimo da ljudi daju redovno krv, a time potvrđuju svoje zdravlje. Krv daju samo zdrave, punoletne osobe od 18 do 65 godina. Ja sam davalac krvi iz tog razloga. Kada date krv, možete za sebe sigurno da kažete da ste zdrava osoba. Šta za tebe znači kad daš krv? Pa volim da dajem krv, volim da mislim da sam učinio jedno dobro delo kada jednostavno dam deo sebe nekome i sviđa mi se to da radim. Kad god Zvezda organizuje ove akcije, odazivam se i mislim da svi treba to da rade, zato što je to nešto najmanje što mi možemo da učinimo za nekog drugog. Ako već ne možemo, možda svaki put da odemo da pomognemo na neki drugi način. Ovo je stvarno sitnica koju svako od nas može da uradi, a znači svima kojima je stvarno potrebno. Da li prvi put daješ krv? Ne, dajem krv već godinama, posebno kad su ove akcije koje se organizuju na Zvezdinom stadionu. Tu mi je i draže da dođem, a svakako pozivam sve da dođu, ne samo ovde, nego svuda gde mogu da daju krv. Generalno sam davalac krvi, još od srednje škole. Uglavnom volim da ispratim kada je negde u mojoj blizini neka akcija za davanje krvi. I eto, to mogu da preporučim svima, da kada dođu daju krv, oni se prijave, pa im stižu poruke gde je u njihovoj blizini, da li na opštini ili u blizini toga gde rade, da im se tu može, da su organizovane akcije, da mogu to dođu daju krv. A svakako, tako da kažem, posebno ove akcije su mi još draže, zato što dođemo, vidimo se sa društvom, obiđemo možda malo i stadion u ovo vreme kad nema utakmica, tako da sve preporuke za ove akcije. Pa davanje krvi za mene znači da sam uradio nešto dobro, što za svoj organizam, jer sam očistio organizam od neke, da kažemo, stare krvi, a druga stvar što sam uradio nešto za nekoga kome je pomoć potrebna. I to je ono što iznova svaku ovu akciju mene motiviše da dam krv. Prvi put daješ krv? Ne, preko 20 puta sam dao krv. Krv vredi koliko i život koji je tom krvlju spašen. Krv, kao i život, nema svoju cenu. Što se tiče davanja krvi, zato što sa jedne strane vi pomažete ne samo jednoj osobi, nego od jedne jedinice mogu da se pomenu i tri osobe da se spase i životi. Krv nema zamenu, to je lek koji nema zamenu i mi zavisimo bukvalno od naših dobrovoljnih davalaca krvi. Što se tiče same prijave, to svega traje nekoliko minuta, znači popunjavate upitnik, nakon toga sledi registracija, pregled hemoglobina, kratak razgovor sa lekarom i pregled lekara i nakon toga odmah idemo na davanje krvi. Ono što želimo da kažemo našim potencijalnim davaocima krvi, našim redovnim davaocima krvi, jeste zbog ovih velikih temperatura, naravno da su dovoljno rehidrirani, to znači recimo jedna flašica vode pola sata pre davanja bila eventualno dovoljna, ali naravno da su rehidrirani i u toku dana, da nisu nešto preterano se da nisu nešto preterano doručkovali, da bude neki blag doručak i mogu da svrate da popune upitnik i da uđu u proces davanja krvi. Kako je interesovanje među mladim ljudima? Vrlo jako, trenutno vlada vrlo jako interesovanje i to sam veoma drag za to. Naravno, želimo da pozovemo i što mlađih ljudi, jer naravno, postoji granica od 18 godina pa naviše, imaju pravo da se registruju kod nas i da daju krv kao punoletne osobe. I želimo da pozovemo što više učenika, naravno, i organizujemo i redovne akcije, znači, po školama i mogu da nam se priključe na takav način.